poslije ćemo gledati. Sve ćemo se budu. Bila neka voda, nešto su dekanirali, sunca, nisu vidjeli. Rađa, ovo ne možeš. Dobro, on ne trči. Vrati se, vrati! Samo šeta. Bravo, bravo! Ajde, skoči na loptu. To su golmani. Vidjet ćemo. Zato je on golman. Govorit ćemo. A poslije. Ako nešto ne govoriš. A? Ljudi ne dugo ste ručima i... On jebi ga, sad sam ruka. Ne znam, neću kome. Oj, sine, viš? Oni to dobro izaći. Šta je ovo ljudi? Samo napred. Češ me prima, češ Nikog nema. Ajde! Dobro, ovo. Ko gubi? Ko dade 40? Oj! Sad je otišao. Iza gola, vam. Vukilić kaže bio najbolji strelac, kaže